Da slušam kako on peva, neće mi zameriti ako kažem, više volim da slušam kako peva nego kako priča, ali uživam u razgovoru sa njim, zato što nešto se posebno dogodi kada je Ivan Milinković u pitanju i zaista njegov glas je... Da, to je to, ali dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Sanja, lepo te našao. To je u crvenom. U crvenom, pa da, malo kao... Na radost. Pa na primirje. Na primirje, da. Prvo smo pričali o tome. Na pobedu. Da se primirimo malo. Ali jeste taj glas nekako, ajde da nastavim sa ovim komplimentima, ali mislim da to je zaista nije više ni kompliment, to je činjenično stanje samo kao takvo. Neverovatno je koliko mali broj imamo pevača i sve ih je manje da zaista onako obuzme pesmom i da se nešto desi. Ne moramo mi nužno da slušamo tu muziku non stop kod kuće, ali taj tvoj glas je nešto što je zaista jedinstveno. Kada si postao svestan svog glasa i svoje individualnosti? Prvo da ti se zahvalim. Ovo ništa nije kupljeno, dragi gledalci. Ovo je Sanja sama iznedrila, hvala ti na tome. Pa prija, uvek prija kompliment, lepa reč, naravno. Pa ja negde, bio sam klinac, pa možda 4-5 godina sam imao. Sećam se u Loznici, pa smo pravili kao neke koncerte, znaš, ono, kao ne kupuju kart. Mislim, to je to dečija igra, naravno, bila, ali... To je nekako, dečija mašta, možda svašta. Osjećaš da imaš nešto, posjeduješ neki talenat, ali dobro, kasnije to kroz vreme, kako čovjek sazreva, naravno to dobija na nekom značaju i tek onda na jednom, kako bih rekao, samo svesti i ubeđenju da posjeduješ nešto. Kako kažem, ja poštujem talenat svačiji, naravno, ali cenim ono što se zove uloženi trud i rad da bi se to nadgradilo, da bi taj talent zasijao na pravi način. Ima puno ljudi koji su zaista talentovani, ali ne rade ništa. Ne rade po tom pitanju, ne bruse. Ne bruse to, ne... Mislim, kod nas je recimo, sad kad smo kod te teme, Sanja, običaj, nije običaj, nego nekako to ljudi tako doživljavaju. Dobro, pevam i ne moram ništa da radim. Da. Ne. Odavno u ozbiljnim sredinama, da ne kažem da i kod nas ima ljudi koji su ozbiljna sredina gde se bave time, ozbiljno pristupaju, da mora da se radi na tome. Moraš da recimo, ja vidim da masa njih nema tehniku pevačku. Mislim, nema, ne posjeduje. Ima ih puno kojima to ne treba, pogotovo kad je u pitanju o popularna muzika, naravno. Ali ima ih koji rade na tome, pa tek onda budu svesni toga koliko je to u stvari karta više ili faktor više da bi ti bio, kako bih rekao, spreman da odgovoriš zadatku u svakom momentu i da budeš na visini zadatka. Tako da mislim da je to nešto što je još uvek kod nas kao škola pevanja tabu kada je u pitanju popularna muzika. Aha. Kad je pitanju popularna muzika... Jel se slažeš sa onom rečenicom da je kafana najbolji fakultet za pevanje? Za pevanje u smislu tehnike i svega toga nije. Ali u smislu jedne, kako bih rekao, pevačke kondicije, da tako kažem, ali ako se opet kažem, treba pravilno pristupiti tome. Najbolje u smislu da, recimo, postoji jedan drill. Drill, znači jedan rad u kafani koji ti daje na tome da, na primjer, ti imaš pevače koji su koncertni pevači koji kada dođu tako na takvo mesto ne mogu da se snađu najbolje kao neko ko radi tu, zato što on u tim takozvanim šemama, pesama, u jednom, kako to kažu, u setu pesama jedna za drugom se snalaze mnogo bolje jer su već u tome i sami tonaliteti, slaganje numera i tako dalje, to je već jedna vrsta, kako bih rekao, kilometraže koju kafana daje na taj način i onda su recimo to ljudi koji su obično spremniji da zabave goste na prvu loptu, dok recimo neko ko je više koncertni pevač, ko nije toliko, ne bore i toliko u toj sredini, on mora ipak da se malo prilagodi tome, zato što nije vičan tome kao neko ko je stalno u toj kafani. Tako je. Da su ti blokovi ti su mnogo spontaniji kada je neko u kafani. Ti si koncertni pevač. Je li bilo trenutak kada si nastupao po kafanama? Kako nije? Pa evo, skoro je bila jedna proslava, ali upravo, baš si sad ovaj temu rekao, jedan čovjek mi je baš rekao,
nekako, Ivane, ti kad pevaš, svi i u kafani te gledaju kao na koncertu doživljavaju. Znači, ja bih volao da nam bude zabava. Napravimo, naravno, i zabavu i ustanu i igraju, ali to je neka doza pažnje više, što je možda i sugestivno, jer ljudi su, bar oni koji pratili moj rad, su navikli verovatno da više obrate pažnju na pevanje nego na samu zabavu. A ja volim da se ljudi i zabave. Ukoliko se i zabave, a i uživaju tome na pravi način, kažemo, ako sad postoji umetnički na takvim mestima, onda si napravio pravu stvar. Pun pogodak. Koju pesmu voliš da zapevaš u kafani? Nekako kada govorimo o tebi, sad ću ja uvek naširoko postavljam pitanja, ne znam šta mi je danas. Ne veze, samo ti naširoko. Ovu pesmu ima kako hoćeš. Ajde, prvo mi to odgovori. Koju pesmu voliš i možemo onako da očekujemo ako te vidimo negde u kafani, ne moraš možda ni da nastupaš, nego te vidimo. Koju voliš da pevaš? Mi te nekako uvek doživljamo kao ozbiljnog pevača. Imaš li taj utisak da te doživljavaju kao ozbiljnog pevača? Pa dobro, to je dobro. Mislim, ozbiljan, okej, ali kao i karakterno ozbiljan. A dobro, ne, mislim, ne, možda je to neka vrsta zablude, jer tako je bar bilo godinama da kada izađeš, izađeš, odnosiš se ozbiljno prema materiji koju izvodiš. To je taj stav. Da. Onda kad te vide ovako nekad ovako u nekom spontanom kao, he, pa ti si normalan. Šalim se, mislim, dobro, jeste tako. Pa, znaš kako prija. Pre svega, ajde da se vratim na to konceptno izvođenje, je najozbiljniji vid izvođenja i predstavljanja jednog muzičara, pevača, muzičara, kako god, umetnika. Ako mogu tako da kažem, ne aludiram na sebe, nego aludiram na sve ljude koji se time bave, zato što je to, kako bi rekli, oni ljudi koji su navikli na takvu jednu atmosferu, nekako počne da im smeta kada ti dođeš u neku atmosferu gde je recimo opušteno kafana, hotel, klub, gde se izvecka, gde se jede, i onda nekako, znaš, doživiš to kao jednu vrstu nepažnje, nemanja pažnje na ono što izvodiš. Dođeš kao neko ko je usput, onako animir, a u stvari puno njih, naravno, uspeva u tome, ali, kažem, koncert je ipak jedan najozbiljniji dalje vid izvođenja, pogotovo ako imaš nekoga ko te prati, ko je u tome sjajan, muzičari, naravno, ako postoji neki orkestar veliki kao simfonijski, pa hor, to je već vrhunac jednog, kako bih rekao, koncertnog izvođenja. Onda je to jedna jako ozbiljna stvar. I verovatno zbog toga što godinama to kad smo radili, tako su doživljavali mene tako kako ti kažeš ozbiljno, i onda, bože moj, mislim, možda bi mnogi poželjeli da bude tako. Pa, da. E sad, kada pričamo o sastavu legende, evo, prošlo je dovoljno vremena i nekako se provlačilo tu i kroz medije, ti si napustio taj sastav, oni su nastavili dalje, ti si nastavio dalje. Jel ti nekada bude žao zašto ne nastupaš možda sa njima? Ne kao nužno sa njima, nego tog nekog vremena koje je prošlo. Jel se osvrneš? Pa, znaš kako, 30 godina bez malo. 30 godina je falilo mesec dana, to je veliki period. Tako je. Na neki način i radni vek mnogih. I to je jako lep period, nema tu šta. Mislim, svaka godina je bila, kako bi rekli, opravdanje zašto je, zbog prethodne godine i svega onoga što je usledilo kasnije, naravno, zato što je bilo interesovanje za tu vrstu muzike i za tu vrstu izvođenja i tako dalje. Tako da je to jako lepo sećanje, naravno. Ali ja sam posle toliko godina, kako bih rekao, muzički malo bio zasićen. Bukvalno muzički, da se tako izrazim, ne ljudski, nego muzički. I poželao sam malo da malo drugačije zazvuči sve to iza mene. I vreme će pokazati. Znaš kako, najnezgodnije je što kod mene je diskontinuitet, sad da ne širim priču, kada sam ja napustio grupu, posle toga neposredno je krenula i ova korona, sve ovo, i onda bukvalno i mnogi koji su, ne mnogi, nego skoro svi koji su bili u kontinuitetu, koji dalje rade, imaju ime i pre i posle i sada, bilo je teško. Bilo je teško našoj branši, jer mi smo direktno bili uslovljeni brojem ljudi. I ti normalno ne možeš nigde da radiš. Sve je bilo, sve zavisilo od toga. Tako da, lepo da ti, evo, kada se osvrnem još jednom na grupu, to je lepo vreme, mnogo koncerata, preko 2800 koncerta zemlji i svetu, puno puta po svetu i tako dalje, i tih Sava centara. Nije bilo mogućnosti da se dogovorite da idete u tom nekom pravcu koji tebi odgovara? Ne, ne, pa jednostavno ne, ne.
ne treba žrtvovati, kako bih rekao, mi kažemo muzički preset, ono što se zove zvučna slika ili ovaj brand grupe, time što bi ja sad pevao i nešto drugačije, gde jednostavno možda i sami instrumenti i sam aranžman zahteva nešto drugo što bi malo odudaralo i bilo jedan otklon od onoga što radi grupa. Tako da u tom smislu ja sam neko ko je zaista, Sanja, tako sam i vaspitavan, ali tako, jednostavno sam takav da poštujem nešto što je integritet, što je brand, i onda ako si se odlučio na to, guraj sam, teraj dalje i to je to. To je potpuno nekako i prirodno. Ali i prirodno je, pa nekad se svi zasitimo pa i u firmi gde radimo pa želimo da promenimo. Pa upravo to. Mislim, potpuno je, nego se mi vežemo, tako mi publika se vežemo za neki sastav, pa nam je možda čudno. E, jesto, to je stvari navika, znaš, ona navika, kako bi rekli sad, eto. Kako je izgledao, nešto sam čitala malo kada si došao u Legende, da li sam dobro informisana, Bora Đorđević je nešto... Da, pa dobro, oni Daša su kumovi i onda je on krstio grupu. Aha, on je krstio... A vi što biti Legende kao kafana. Aha, da, da. I tako je krenulo, mislim to je. Šta bi se desilo da si završio mašinski fakultet? Ne znam. Negde bih bio u nekoj radionici, možda bi nešto i sam otvorio, volim da me istorišem, to je istina, ali ajca da, mislim, da ne preterujem. Ali, verovatno, pa vidi, to je ono vreme u kome si odgajan atmosfera, ti znaš, pošto sam vremešan, da je 60 godina, evo, hvala Bogu, normalno je, roditelji su te odgajali tako i tako si bio vaspitavan, daj ti prvo čagu. Diplomu. Da, da, da. E, i mašinski fakultet i tako da je, pa onda višu mašinsku sam završio, onda sam krenuo tu i u operski studio i Beogradska opera primljen tamo i posle bio solista i šta ja znam. Ali paralelno je išlo nekako i sve ovo. Znači, što se zove popularna muzika, gde sam ja i pre toga ranije, recimo 84. već sa Tomom Zdravkovićem nastupao na jednom njegovom koncertu u Smederevu. Upoznao se sa njim, onda je rekao, evo, bit ćeš moj gost i tako dalje. Kako je bilo, ispričaj nam to sa Tomom, to nisam znao. Da, pa on je moj na neki način u popularnom svetu, da tako kažem, muzički otac. On je meni napisao u posetu, Ivane, želim ti puno uspeha u pevanju, imaš štof, treba ti krojač. Želim ti puno uspeha u pevanju, tvoj Toma. I to je bilo posle toga, videli smo se mi par puta i posle toga i E i dan danas kada neko peva, znaš, prvo mora da postoji ta vrsta, taj izraz, ta boja. Kada pevaju Tomine pesme, vrlo retko neko to da pogodi i da to bude zaista onako kako treba. Tako da... Šta fali? Pa fali onaj, kako bi rekli sad, X faktor u interpretaciji koji treba da posjeduje neko da bi mogao da se uzme, što kažu, da uzme recimo tako nešto da peva. Jer to su pevači, da ne nabranjem sad puno njih iz tog doba, pevači koji imaju prepoznatljivost. Ono što mi je drago da su tako u nekim spontanim situacijama, pa čak i ovako smerno rekli pojedini ljudi, Ivane, ti si prepoznatljiv. To je jako dobro, jer biti prepoznatljiv znači da imaš svoj pečat. Da, da, da. Imaš svoj potpis. Kako kao čovjek, tako i kao što imaju autori. Znači, ako si ti izvođač, nije samo da budeš izvođač, nego da budeš autor svoga izvođačkog dela. Znači, neko ko ostavlja pečat i ko je vrlo prepoznatljiv. Ti sad možeš da nabrojiš, ko zna, recimo, Tozovca od Cuneta, od Tome, od Miroslava, od svakoga kada uzmeš zasebno i kada slušaš, ti znaš da je to on. To je istina. E sad kad smo kod Tome i mnogi... I pop pevačima, mislim, nema šta. Da, da, jasno, nema tu deljenja, nego kao ajde pričamo o ovom pravcu, tu smo se zadržali. Tako je. Kada pogledaš, to ješ kada čuješ pevače koji pevaju, izvode Tomine pesme, nekako stekla sam utisak da mnogo bi svi voleli nekako da budu kao Toma i da ih svi zovu naslednike ili Šabana ili Tome. Eto i Šaban, šale, što kao me je zvao Ivek. Koga izdvajaš kao nekoga koji je fantastičan interpretator Šabanovih pesama i Tominih? Da onako kažeš, e, to stvarno ima to što si malo pre rekao, taj neki X faktor, ja ću to nazvati istina i duša. Pa i uz dužno poštovanje svima, mislim da i Tomine i Šabanove pevam
znam kako ih pevam, samo što time ne mašem, naravno, da i oni koji to čuju uživo. Ali ovako od pevača koji pevaju Tomine, pa ne znam, iskreno da ti kažem, ne znam, svi koji su pevali, pošto sam ja sa Tomom i radi i tako dalje, ne mogu da izvojim nikoga da kažem da je neko ko je pogodio na pravi način to. Jer prvo treba živeti na neki način taj život sličan, ne namešten, nego takav kakav je bio. A iz toga izlazi sve ono, jer to je izraz u stvari stanja tvoje duše, glas i interpretacija. Sve ono što nosiš, tekst koji napraviš, muzika koja se sliva sa tim, to je jedna neodvojiva celina. I onda nije to lako. Znaš, koliko god se neko trudi da imitira, kaže uvek je bolji, neki loši original je bolji od dobre kopije, od bolje kopije. Uvek je bolji. A Šabana, pa dosta njih ima, ja kad sam bio tim komisijama, žirijima, sam rekao, deco, puno vas peva to. Ne radi se samo o trileru, ne radi se o ukrasima. Postoji nešto što se zove izraz, boja, doživljaj. Znači, ti moraš da interpretiraš to na način, ti tek kada uporediš onoga ko najbolje njega peva i njega čuješ razliku. Ali onaj ko čuje. Tako da je tu neka, kako bih rekao, to je i zamka za mnoge koji misle da mogu da pevaju, pa mnogo ih je bilo koji su se takmičili pa su rekli, nije ovo tvoj šolja čaja. Probaj nešto drugo. Koliko god je dobro, a ima i koji dobro to pevaju. Recimo od ovih mladih, meni je Uroš Živković, dečko koji je dobar bio u tome, onda kako se zvao što je sa njim bio u, zaboravio sam, iz Bosne, mladi, svira i harmoniku. Oni su bili baš u duelu na kraju. Ibro Bublin. Ibro. Ibro. Znači ima dece koja zaista to lepo izvode, lepo pevaju. Imaju svoj potpis. Recimo, Ibro Bublin je dečko koji, evo, ako već pričamo o tome, neko ko je vrlo prepoznatljiv. I on kada peva i Šabanovu pesmu, peva na svoj način i vrlo lepo je peva, ali je prepoznatljiv. Eto, da, da. Pozdrav momcima koji se trude na lep način da to rade zaista, ali stvari u tome da je treba ti nov materijal, nove pesme, da se ti dokazuješ kao što su ti pevači. Tako da svakako uspe u tome i ko je prepoznatljiv. I ko je napravio karijeru već takvu da je prepoznatljiv, a mlad je veliki korak. Da, u ovom moru pevača. U ovom moru, da, jer ti imaš puno njih koji se jednostavno i ne prepoznaješ ih. U moru ih je ne prepoznaješ. Da li muških, da li ženskih vokala. Ali je li ti se čini da ima dosta pevača i pevačica? Pa vidi, mislim, dosta. To su mnogi rekli, ja mogu da kažem da ne bi pravio neku sad, kako bih rekao, zlu krv ili da ne bi se nekome zamerao. Neka ih bude koliko god hoće. Jel' tako? Na kraju je narod, taj publika, slušalci su ti koji kažu, gledalci, pošto si gleda, taj, ovaj nije taj ili ova nije taj, to je to. Koja je najveća predrasuda o tebi da si čuo za svih ovih godina? Da sam uobražen. Da sam uobražen, ali dobro, nije, to je ono, znaš, ne onako kako bih rekao eksplicit, sad baš uobražen, nego kao on je preozbiljan. A vidiš da nisam pogrešila kad sam ti rekao da su te... Pa nisi. To je ta... Ne bi se šalila si. Pa ne, ali stvarno, ali u suštini, šta ja znam, mene ljudi znaju komunikativnog. To je živa istina. Ali evo ja sam imala možda tu predrasudu. Ne da si uobražen. Dok se nismo upoznali. Bolje. Zaista, baš sam onako, reko, strah i trepet je ovaj čovek. Bože, Sanja, svašta. Zaista je tako bilo. I onda kao, kažem ti, pa Ivane, ti si potpuno normalna, šalim se. To mi kažu... Nije to moj izraz. To mi kažu u PGP-u, sad pošto je ovo upravo... Još to da pomenemo, da. Da, u pripremi je moj CD prvenac. Ovo je moj samostalni album, Bože zdravlja, kako su mi rekli u produkciji, negde nadam se u decembru, početkom, polovinom decembra, treba da izađe sa 10 numera. Dobro. Moj prvi CD, zvaće se Pečat, po posljednjoj numeri Pečat, pop numeri, koja još nije objavljena, naravno, tek će se objaviti sa CD-om, i pesma Ocu, Slavkoni, autor i Dragan Radonjić,
Deki Dejan Aksić, on je radio, uradili smo kod njegov studiju, ne aranžman tu potpisao, tako da mislim da su stvarno dobre numere, da su birane dobro i da je ovako jedna lepeza stilova. Jer ja sam, eto, upravo da se vratimo na ono, zašto si izašao, zašto si sam, ajde, šta je sad to? Ha, uvek može bolje. Imam nekoliko mojih numera, ali kažu, zašto nisi? Pa zato što ono što je neko ponudio mi se učinilo tog momenta bolje. Je li hrabro bilo za sam kraj razgovora, da kažem kolegama da znaju da završavam, je li bilo zaista hrabro izaći iz bilo koje priče nakon 30 godina? To mi kažu mnogi ljudi. Evo, baš neki dan mi kaže čovek koji je, pošto sam 17. sada u jednom festivalu u Rožaju, eto, poznan sam da budem, da festival Sevdalinki, da pevam tri Sevdalinki. I baš kažu to. Ivane, kao smeo korak. Rekao, znate šta, možda tako deluje sa strane. Jeste, kada kažete 30 godina, kada opet se vraćamo na ono sanja navika. Ali, ako si ti ljudima osvestio to što si radio, da je to, hvala Bogu, dobro, ajde malo da osvestimo nešto drugo što opet možda bude dobro dok se ne uspostavi i dok se ne ustanovi da postoji to. Konkretno ovo što ja radim sada solo, tako da mislim da, kažem da nije bilo ove korone i svega, bilo bi možda mnogo lakša situacija, ali svima je bilo, pa i meni, Bože moj. Da, tako da idemo dalje, evo, idemo ka tome. Ova numera pečat je prijavljena po predlozima nekih za Beoviziju. Da li će ući u izbor najuži, vidjet ćemo, ali pesma pečat za Beoviziju, tako da, evo, baš juče je bila Biksi, Biljana Obradović, istog Grand magazina, kaže, zamisli, ti si sutra, ja. Ona je autor muzike, teksta Nenad Škundrić, tako da... Lepo. Kod Aleksandra Kovačevića u studiju smo snimali, mislim da će obećava. Ajde, čekamo nove pesme koje će uskoro izaći. Hvala Ivane najljepše na priči. Hvala tebi na pozivu. Uživala sam, a sada ćemo slušati još jednu tvoju pesmu. Uživala si u priče, ne samo u pesmu. Istina, istina, živa istina. Super, hvala Sanja. Hvala.